Konkurs za upis dece u vrtiće počinje danas, traće do 19. maja. A koliko slobodnih mesta u beogradskim vrtićima, kada će biti objavljene preliminarne liste upisane dece, govore nam Maja Spirić i njen sagovornik. Maja, još jednom dobro jutro. Dobro jutro, još jednom, kao što si rekla, danas je počeo konkurs za upis dece u vrtiće i evo, gužve su već počele. Mi se nalazimo u predškolskoj ustanovi 11. april na Novom Beogradu, zaista mnogo već roditelja, naročito zbog toga što je Novi Beograd i prošle godine bio rekorder po broju podnetih prijeva za upis u predškolsku ustanovu. Sa nama ovoga jutra i Slavko Gak, vršilac dužnosti sekretara za obrazovanje i dečiju zaštitu. Rekli smo, mnogo, zaista veliko interesovanje, slobodnih 6.881 mesto. Hoće li biti mesto za sve mališane i da li očekujete da i kao prošle godine bude praktično tri prijave za jedno mesto? Danas je zaista dan D za nas i poče zvanično upis. Roditelji će naredne dve nedelje imati mogućnost da podnesu prijave. Pozvao bih ih ovim putem da i elektronski putem podnesu prijave, jer imaju i tu mogućnost. Prošle godine 50% roditelja se na taj način prijavilo i to jako dobro funkcioniše. Na vaše pitanje sigurno moram odgovorim da će sigurno biti veliki broj zahteva roditelja. To je to što imamo od mesta za sada, ali hoću da naglasim da imamo i projekat mreže škola koji će se završiti u toku leta, tako da ti preliminarni rezultati od 6.881 mesto koje imamo za 12. jun nije krajnja lista. Svakako kako se projekat bude završavao i kako školu po školu budemo adaptirali i pretvarali pojedine delove škola za preškolske grupe, tako ćemo i broj dece, primljene dece za narednu godinu povećavati. Recite mi, rekli smo, znači, preliminarne liste 12. juna, kada će se znati konačno ko je, bar u ovom krugu, upisan u vrtiće? Upis je, znači, od 8. od danas do sledećeg petka, do 19. maja. Posle toga prva preliminarna lista izlazi 12. juna. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Eto, Dušica je toliko u nadi da će bar velika većina zainteresovanih naći mesto u beogradskim vrtićima, možda čak i u septembru, kao što je rekao gradski sekretar. Toliko za ovo javljanje iz predškolske ustanove 11. april. Hvala, Majo.